Utakmica protiv Konstantina u Nišu možda je prva ove sezone u kojoj ekipa Metalca favorit. Nišlije su u Smederevo daleko najugroženiji u borbi za opstanak, zabeležili su do sada samo jednu pobedu, dok Valjevci imaju pet više. Uzevši u obzir i ubedljivu pobedu polena Mihajla Počeka u prvom meču, moglo bi se reći da je susret u osnovnoj školi Duško Radović idealna prilika da Metalac dođe do druge pobede na strani ove sezone. Ipak Konstantin u odnosu na prvo odmeravanje snaga ima novog trenera i nekoliko novih igrača, što Valjevce tera da spuste loptu i u meč uđu sa velikom dozom opreza. Pre svega ove dve uzastopne pobjede su malo podigle moral u celoj ekipi, malo smo se to digli, ušli u mirne vode, ali ne znači da sad treba poletimo. Ipak čeka nas jedno teško gostovanje u Nišu koji totalno drugačija ekipa od one koje je gostovala ovde u Valjevu pre koliko već 3 meseca. Promenjen trener, doveli su 3 ili 4 veoma kvalitetna igrača. Eto, napokon je njih krenulo pre 2 kola, tako, su obezbedili prvu pobedu i to na gostovanju u Smederevu, tako da njima gori pod nogama. Nemaju šta da izgube, naravno ići će na sve ili ništa. S druge strane, mi nažalost opet nećemo imati u sastavu Brano Đukanovića, tu su još par momaka rovitih, ali bez obzira ne tražimo alibi. Hoćemo da nastavimo niz pobjeda, da se priključimo gornjem vrhu tabele i to je to, daćemo sve od sebe, treniramo, sprejamo se, kažemo, težak put do Niša i po ovakvom vremenu, opet i kako god da je formi ekipa Konstantina, to je uvek nezgodno gostovanje u Nišu, uvek su tvrd protivnik, igraju jako, sada i ponavljam, drugačija koncepcija sa 2 Amerikanca sa još jednim odličnim šuterom Antićem, ali daćemo sve od sebe da se vratimo iz Niša sa još jednom 3. uzastopnom pobedom. Očekuje nas teška utakmica u Nišu protiv Konstantina, ekipa koja je promenila svoj roster, promenila trenera, mnogo drugačije igra u odnosu na onu ekipu koja je igrala sa nama ovde u Valju. Sigurno igraju bolje, brže, bolje odbranu. Imaju u rosteru 2 crna igrača koje daju ton igri, pogotovo ovaj playmaker Rendal koji igra zapaženu ulogu. Dobili su na poziciji šutera Antića, novog igrača koji je izrazit strelac. Tako da, pred ovu utakmicu mi smo imali dosta problema. Ponovo nećemo moći da računamo na Brana Đukanovića. Imali smo problema cele nedelje. Tek juče smo se nešto malo skupili. Hukić je bio prikovan za krevet. Poznato je da je protiv Dinamika. Miloš Janković imao trostruki, četvorostruki prelom nosa, da nije mogao da trenira, tek je juče počeo da trenira. Radivojević nije isto bio danas zbog nekog malog virusa na treningu. Stvarno mnogo veliki broj problema pred veoma važnu utakmicu. Oni su sigurno motivisana ekipa, nemaju šta da izgube i ni malo lak nas zadatak čeka u Nišu. Ekipa je koja je promenila način igre i dosta menja način odbrane. Bar zadnju utakmicu protiv Beovuka su igrali u Beogradu, bez obzira što je Beovuk pobedio sa 14 razlike. To nije odraz, taj rezultat nije odraz igre koja je se dešavala na terenu. Beovuk imao izvanredan procenat šuta za 3 poena. Gledao sam tu utakmicu i Niš predstavlja sada mnogo, mnogo ozbiljniju ekipu nego ranije. Mi smo se digli posle 2 uzastopne pobede, pogotovo posle ove pobede protiv Dinamika. Pokušavam da spustim igrače na zemlju, da pobeda protiv Dinamika jeste velika pobeda, ali nama je veoma značajna ova utakmica u Nišu s kojom bi mnoge stvari rešili.
Nadam se da ako nametnemo svoj stil igre, možemo očekivati povoljan rezultat. Očekuje nas sutra dugačak put, vidite kako je vreme, ali to nije nikakav alibi. Idemo jako roviti, jako nedovoljno uigrani ove nedelje, da pružimo maksimum i da pokušamo da osvojimo dva nova boda. Meč u Nišu igra se u subotu od 19 časova i 30 minuta.